Marko, sve u životu brzo prolazi. Ja sam malo pregledao, ti si bio ovde sa Vignjom 2006. 2007. Znači 11 godina te nije bilo u Pirotu. Vratio se 1. oktobra. Koristim malo da razigram cifre. Prvu utakmicu igrao 6. protiv Jedinstva iz Paraćina. I evo statistike, neka se zna. Tvoja ekipa odigrala 9 utakmica. 8 je dobila, jednu je izgubila na čudan način. Gol razlika 29:4. Pre toga su odigrano 8 kola. Odigrano je 8 kola, 4 pobede, 3 remija i 1 poraz. Gol razlika 15:5. Ukupno Radnički 17 utakmica, 12 pobeda, 3 remija i 2 poraz. Gol razlika impozantna 44:9 i 39 bodova. Prvi je Temnić. Ja ne volim mnogo da ih pominjem, ali situacija je takva da moram. 14 pobjeda, 2 remije i samo 1 poraz. Gol razlika 33:7, 44 bod. Ovo sam rekao u uvodu, ali ću se vratiti na onaj dan kada si došao. Vratio se u Pirot posle 11 godina. Evo ga drugi mesec. Šta si mislio kad si onda došao, a kakav sad imaš stav, razmišljanje prema svemu onome kad si došao u Radnički u odnosu na ono kada si bio? Malo filozofski. Da. Radnički, ono, kad sam došao, Radnički uvek Radnički, klub sa tradicijom, klub sa ono što smo i pričali, klub sa imenom i prezimenom u srpskom fudbalu. Rang takmičenja trenutno u kom se nalazi nije adekvatan težini i veličini kluba, ali je trenutno tako. Ono što pričali smo kad smo došli, kad smo bili ta godina je bila i rezultatski i takmičarski odlična. Probamo i dajemo sve od sebe da vratimo Radnički, kažem, za jedan rang više, za jednu stepenicu više i da u odnosu na to napravimo neki balans, ali koliko god da, eto, po tim rezultatima to i brojkama izgleda više nego korektno, mogu čak i reći dobro, opet nismo na onom mestu na kojem želimo da budemo. Jedino u što sam siguran jeste da sam u odnosu na taj prvi oktobar i kad sam preuzeo ekipu i on sad mnogo sigurniji i ubeđeniji da će Radnički na kraju da napravi ono što želi da napravi, jer sagledajući i protivnike i ligu i neki odnos kvaliteta i videvši s kakvim igračkim kadrom i kakvim momcima radim i s kim raspolažemo, siguran sam da Radnički ima mogućnosti, ima snage da bude na kraju tamo gde hoće da bude, a to je na prvom mjestu. Kada je Radnički u pitanju, ja volim da živim u prošlosti, s obzirom na to da pamtim izuzetne rezultate Radničkog kroz više decenija, pamtim naravno i ono Vignjino i tvoje vreme, i nekako je Radnički bio odskočna daska i za Vignju i za tebe, za dalji fudbalski trenerski život, i ipak ste radili i živeli u jednoj drugoj atmosferi. Potpuno je sve bilo drugačije. Dragoslav Josić, Tref, mnogo poznatijih igrača i tako dalje. Ne bih rekao da je tada bilo lakše, lepše sigurno biti trener. Bilo je teško jer Radnički tada bio tim na koji se udaralo. Na Radnički se i sada takođe udara pod navodnicama, odnosno svi žele da pobede tvoju ekipu. Šta je sad različito u odnosu na pre i sada? Sada si prvi trener, sada je odgovornost veća, ali nema one atmosfere i one euforije koja je bila ranije. Nema. Ovo je neka moja dijagnoza. Pa, da, nema, ali euforiju i sve to obično i nose neki rezultati i neke dobre igre, mi ih negde možda imamo, ali nema jednostavno, što mene možda, ne možda, nego me malo iznenađuje, da smo dosta slabo praćeni u Pirotu, da je dosta poseta onako baš mala, eto, jedan stadion koji ne znam ko ima ozbiljan kapacitet, gradi kako se zove, dosta veliki, da tu ne može da se skupi 400 ili 500 ljudi, ne znam zašto je to tako. Generalno na svim nivoima praćenje sporta i fudbala, nažalost, u Srbiji je neuporedivo manje nego u zadnjih pre 15 ili koliko je to, 11-12 godina, ali
tad je bilo drugačije, ono, Radnički je iz neke priče, negdje iz prikrajka bio hit možda te sezone, bio je ovaj ekipa koja je zaljuljala ozbiljno maltene sve protivnike, ja ne znam da li je bio neki protivnik koga te godine nismo dobili ili smo izgubili dva puta, možda Čukarički ako se dobro sjećam, ali generalno je bila je ozbiljna ekipa na svim terenima u cijeloj Srbiji, bila je jedna jako respektabilna liga. Verovatno i ljudi ovaj kad dolaze na stadion žele, iako je na Radnički kao Radnički mamac, ali opet hoće da gledaju atraktivnije protivnike. Ovaj, tad je bilo Užice, bio Čukarički, bio Lučani, bio Javor, bila je, mislim, maltene sad Vranje, pola Super lige, trenutno je u te sezona. Bila je Vojvodina u kupu, da. Te sezone je igrala pola ovaj, trenutno Super lige u Rad je bio. Mislim, neuporedivo je bila jača liga i jeste bila posjeta neuporedivo bolja i stvarno je vladila neka euforija. Toga nema. Eto, ovi momci kroz rad, kroz trud, kroz sve to što su napravili, se tu, mi se trudimo, igramo. Posljednje vreme smo, eto, čak mogu reći dosta i ubedljivo to dobijali u Pirotu i bilo je ovaj i atraktivnih utakmica i dobrih poteza, ali eto, publike nije bilo, ali eto, nadamo se da će proleće to da se okrene, da ovaj, probamo da bit će tu i nekih derbija, pa se nadamo da će biti veći bilo broj. Bilo je poznatih igrača tada u vašem timu, tako da je svi... Pa bilo je igrača i poznatih i ovaj, ali je bilo i mladih momaka u to vreme koji su iz Radničkog bukvalno otišli ovaj, na dosta više nivo, malo pre nas Đurđić, onda ovaj Mali Dević, Nikola Vujedinović, Pavlović, Golman, stvarno su iz Radničkog te godine, Žarko Jeličić koji isto išao pa se vratio te godine, ovaj, momaka i talentovanih i perspektivni koji su stvarno bili ono što ste rekli, ako i trenerski bila odskočna daska, pogotovo za te igrače je bila stvarno ovaj, stvarno jedna velika, velika stvar što su te godine igrali i što su bili, što su imali ovaj ozbiljno takmičenje, veliki broj utakmica i stvarno napravili jedan ozbiljan iskorak u karijeri i to je odlično i tako treba bude. Bojan Dojkić koji je tad igrao pa je opet otišao i ovaj dugo se zadržao u inostranstvu u Grčkoj ili Bugarskoj gdje je sve igrao. Tako da je stvarno jedna grupa tada mladih i perspektivnih u nekom smislu, a posle već dokazanih igrača ovaj, provela taj period, a da ne nabrajam pre toga, bilo bi sada ovdje izlično koje sve nosi u dresi, koji je igrao za Radnički u to vreme ili malo posle toga. I ovi momci koji nose sad već sigurno imaju kvalitet i sigurno zaslužuju da budu tu. Nisam slučajno apostrofirao to tvoje Vignjino vreme i tu atmosferu. Ti si je overio time što si rekao nekad bilo mnogo gledalaca, sada nema. Znaš ono da ništa ne uspeva kao uspeh, Radnički ispo iz prve lige, tako da Piroćanci su probirljivi kada je u pitanju fudbal, to dobro znaš, znaju da budu nezgodni, znaju da budu i publika koja je uz igrače. Sve ovo sam na neki način rekao da bi možda podigo neku odgovornost ili obavezu koja sledi na proleće kada je u pitanju i rukovodstvo kluba, kada su i u pitanju i ti i tvoji saradnici, ali kada su u pitanju i fudbaleri. Gledaoci će se vratiti, ali ajmo da se vratimo i mi. Pa, znate kako, da, ništa ne uspeva kao uspeh, ali opet ima i drugu stranu medalje, to kad voliš klub, kad si uz klub, onda si u svakom momentu, i kad je teško i kad je dobro, i ovaj nema tu mnogo biranja i sad ovaj shvatam da je svakome lepše da gleda Radnički, eto nabrao sam sad tu neke ekipe, ne znam da sutra dođe ovdje ovaj Metalac ili Javor ili Sloboda iz Užica da igra ili Novi Pazar i ekipe koje dolaze bez njihovih podcjenjivanja, ali opet računam da ako je gradski klub sa velikom tradicijom, ljudi vole klub i moraju ga podržati, sad ispalo se pa se ispalo, nadam se da ćemo, eto počeo od rukovodstva, ne nadam se nego sam siguran i ovog stručnog dela koji mi budemo radili, da pre svega ovoj pauzi napravimo dobar posao, da se stabilizujemo, da napravimo dobar prelazni rok, da napravimo dobru procenu šta nam je ovaj, od igrača potrebno i šta nam je neophodno da bi nastavili odnosno da bi probali da držimo što duže korak i u jednom momentu da premostimo ovo mesto na kojem smo i da odemo malo dalje. Razgovarao sam s igračima, razgovarao sam sa ljudima koji su tu oko Radničkog i sve ističu da tvojim dolaskom se nešto promenilo. Nije moglo preko noći, ali promenila se atmosfera, promenio se način rada, promenio se pristup. Ja bih rekao da su i fudbaleri promenili što se tiče njihovog odnosa, napravljena je igra, sve to je išlo postepeno.
ti još nisi znao imena svih igrača, a otputovali ste u Paraću. Manje više. Ali, ja sam rekao par puta, dobra atmosfera, samo mogu da nose pobede, dobra igra i rezultati u kontinuitetu, onda je to to i onda je to prava stvar. Ako imaš neku ambiciju, ako ti takmičiš u nekom rangu gde si zadovoljan nekom sredinom ili samo održavanjem na tom nivou, onda to nije neki imperativ i onda ne mora da bude da samo pobede to donose. Pristup svakog trenera je drugačiji. I kolega koji je radio pre mene je imao jedan stil, ja možda drugi, da li je to njima sad više leglo, više prijalo. Ima i onoga da, to sam ja isto rekao u par navrata, da je ova ekipa sastavljana tamo negde do četvrtog, petog kola, da je moj dolazak poklopio sa dolaskom Stojke je debitovao kad i ja u stvari u debitovao, on se vratio Radnički, imao je prvu utakmicu posle Islanda kad i ja u ovome Paraćinu. Neki igrači su stizali kasnije, neki su igrači propustili te pripreme i trebalo je tu neko vreme da se to sve složi. I to se stvarno otprilike složilo tu, možda kolo ili dva pre mog dolaska, jer su oni i ubedljivo dobili 5-0 dok je Rade, kad je Rade vodio tu jednu utakmicu u tako nekom prelaznom periodu, ali igramo mi za ovaj nivo više nego korektno, bar ja to tako gledam. I sad opet se vraćamo i na jučerašnju onu utakmicu i na neke utakmice, negde možeš da igraš bolje, uslovi su takvi, negde Pirotu uvek možeš da igraš dobro, ako si sposoban za to, uslovi nisu upitni, ali na gostovanjima je to negde manje ili više i to se vidi kroz rezultat. Sve te ubedljive pobjede koje su dolazile, su dolazile ovde, a na strani je to negde manje ili više, ali bitno je da se donose ti bodovi. Gledamo i pratimo i vidimo kako i ovi naši protivnici, odnosno ovi ekipa, ne protivnici, nego ovi prvoplasirani na tabeli, donose te bodove s gostovanja sa 1-0 uglavnom. Ali to je tako i tri boda su tu najvažnija. Ponekad iz penala. Ponekad iz penala, ponekad iz ovoga, ali generalno tri boda su to najvažnije i to se piše. Sad, kažem, opet, svaka promjena trenera donosi nešto. Da li je to na kratkotrajno, da li je to dugotrajno, to oni obično kažu, to je neki šok koji u prvom momentu daje reakciju. Dobro, kod nas je potrajalo i to je to. Posle Vinje ti se osamostalio kao trener, imaš neku svoju fudbalsku filozofiju koju pokušavaš da pretvoriš u praksu. Koliko si mogao, lepo si rekao sve kroz vreme, koliko si mogao da to realizuješ ovde? Kuća se pravi od dobrog materijala. Pa negde možda nešto falilo, si zadovoljan sve ukupno onim što si imao na raspolaganju, ti nisi koncipirao ovaj tim, ali jesu uspeli da tvoje poimanje fudbala oni sprovedu? Gde je manjkalo, a gde je bilo baš dobro? Pa, rezultati negde kažu da jesu, imali smo taj jedan poraz dosta onako, ne gledam i u futbalu, u sportu generalno, u životu je sreća mnogo bitan faktor. Eto, ja mogu da kažem da smo izgubili tamo više na neku glupost i nesreću, nego na neki, ne čak ni na lošu igru, ni neki njihov strašan dan, nego eto, nekim spletom okolnosti. A ovi rezultati pokazuju da je to bilo onako da su to igrači negde prihvatili. Ne mogu ja da kažem, ja sam i to i posle par dana i posle par ovih utakmica rekao da je stvarno ova ekipa za ovaj rang takmičenja odlična. Ne možemo mi sada tražimo, ipak moramo biti svesni da ovo treći rang takmičenja. Ne može dovesti igrače superligaške ovde ili tražiti, ne znam, ne možeš dovesti stranca, ne možeš dovesti, znači to što imamo i taj igrački kadar je bar po meni više nego zadovoljavajući. Uvek postoji prostor i uvek se nađe mesto za dobrog igrača i neko koji će donese neki ekstra kvalitet, ali ono što sam zatekao, ono kako su oni radili, to sam im danas i rekao, kako su se ponašali u ova dva meseca, stvarno nemam ni jednu zamerku, bez jednog najmanjeg mogućeg incidenta i kažem opet sa dobrim rezultatima. I sad uvek ima prostora za bolje, imamo neka mesta koja su diskutabilna, imali smo, to sam i njima rekao, izvajamo ovo poslednje gostovanje gde smo stvarno od prvog minuta delovali onako kako bi trebali da delujemo. Imali smo problem ulaska u neke utakmice ili prilagođavanja tim tamo uslovima u maltene svim gostovanjima od prvog tog gde smo eto recimo to je problem Radničkog kluba. To je nekad problem bio i tamo kad smo bili, što ono kažu kad prođe tunel već gubimo 1-0, ali oni su
dosta teško dolazili do igre i do nekih rezultata i situacija. Na gostovanjima pričam, maltene svako polovreme nam je prošlo u nekom ispitivanju, nekom čekanju, nečemu. Nismo se dovoljno dobro postavljali, nismo dovoljno dobro ulazili, nametali se kao kvalitetnija ekipa, to sigurno jesmo, ali eto i tu smo donosili bodove, 71 gostovanja. Juče je taj deo odrađen baš dobro i baš je dobar pristup bio i kontrola jedna 90 minuta totalno. Tu ima prostora sigurno za pomak, ali to je više stvar neke mentalne pripreme, rada da svako od njih donese to najbolje i da ode sa nekim većim uverenjem i većom željom da opet potenciram gostujuće terene i da tamo, pokažu i dokažu da jesu pravi i da mogu da donose bodove bez obzira gde se igra i u kakvim uslovima se igra. I to nas negde i čeka na proleće, gde opet imamo sigurno i teških gostovanja i utakmica koja će eto biti tamo u drugom delu su sva gostovanja teška iz razloga što će se opet kažem u ovoj ligi dosta ekipa sigurno i boriti za opstanak, puno ispada, tako da će biti sigurno dosta utakmica koje će biti ovako na neko možda sa više naboja ili sa više nekog takmičarskog značaja nego sad u ovom prvom delu. Jer ekipe se obično kod nas sete negde u minut do 12 da oni treba da ispadnu pa da se spašavaju. Proleće pa uvek drugačije, da. Drugačije i proleće uvek teže. Tako da vidjet ćemo šta donosi, ali neka moja zamerka jeste na te igre kao igre i to, ali propuštanje nekog prostora vremena protivniku i na gostujućim terenima. Ovde smo, i to sam i rekao, ovde smo u zadnjih 5-6 utakmica u Pirotu i pre mog dolaska, ja mislim da nije bilo utakmice, da u 20. minutu nije bilo dva razlike za Radnički. Eto, osim Zaplanca koga smo dobili 2-0, malo teže, ali i tu smo rano otvorili. Ali generalno, neverovatna ova energija koju nosi domaći gostujući teren, ne vidim razlog da to bude tako, iako, a imamo želju, imamo ozbiljnu ambiciju da osvojimo prvo mesto, onda to mora da bude na istom nivou bez obzira gde se igralo. Interesantno je, 4 gola ste samo primili kad si došao, od toga 3 u Bošnjacu, 29 golova su tvoji fudbaleri postigli, što na neki način objašnjava tvoju filozofiju da treba igrati za gol više, odnosno treba napadati protivnika. Još jedan problem je u celoj toj priči veoma značajan, nažalost tako je i zato treba pobeći iz ove lige, to je atmosfera na većini terena, ne mogu da kažem stadiona gde se igra, to je kvalitet terena na kojem se igra, to su dimenzije terena na kojem se igra, to je pritisak koji je ponekad neverovatan od strane nekih nazovi funkcionera, tako da Radnički ponekad uđe u neko grotlo u kojem tvoji fudbaleri moraju da se snađu, kažem moraju jer nemaju drugog izbora. To je element, to je detalj koji, ako ljudi malo ozbiljnije uđu u analizu, razumeće da je tako. Ovo govorim iz iskustva, jer nema nekog od tih terena na kojem nisam bio, na kojem sam se ja plašio za svoj integritet, a kamoli fudbaleri i vi tamo na klupi. Čaša jogurta, uskakanje u teren, udaranje fudbalera i da ne znam šta sve. To je bilo sad u ovih 6 meseci, to je nažalost tako sad. To je više pitanje za nekoga ko vodi ligu i organizuje to takmičenje, zašto se takve stvari dešavaju i zašto se ne postave neki standardi, da li to ne može ili nekome nije u interesu ili neće ili ga nešto mnogo ne zanima, ja to ne znam. Moja dilema je u kojoj meri fudbaleri mogu da nose sve ovo tvoje, jer ako oni prevaziđu to, bez obzira, recimo Bošnjaci imali teren i pritisak, ajde sad morali, oni su, nisu smeli da dozvole da se izgubi jedna utakmica i mogu bi 100% prosek. Ma, nije stvar u proseku, stvar je u tome što bi imali sjajan moment da priđemo u... Pa, bili bi na dva razlike. Na dva boda, jer su je to kolo gde i Temnić nije dobio. To je suština, ali opet je teško biti na 100%, jako je teško. Ne može, šta je specifičnost fudbala, da je mnogo, mnogo lakše fudbal je, ja mislim, sport je jedan kolektivni gde će slabiji protivnik da dobije boljeg. Zašto? Zato što si ti u rukometu, u košarci, uvek na istoj podlozi, uvek na istim dimenzijama terena, gde god ga igrao, ti ćeš negde imati u istim uslovima, pričamo o ovim uslovima, same igre, samog sprovođenja onoga što ti radiš, a
I ti ćeš negdje imati 2000 navijača publike, negdje ćeš imati 200, ali publika je tu da navija ili da napravi nešto. Evo, ali Zvezda sinoć dobila Partizan pred 6000 ljudi koji su bili protiv nje. Jeste, ali, ali su uslovi uvijek isti, znaš da su dimenzije, to li ništa ne može tu da ti iznenadi. A ovdje nešto može te, i može mnogo da te izbaci. I ono što jeste realno da teren je i nama i njima takav, ali neko nema namjeru da igra, neko stoji za lopte sa 8-9-10 igrača, izbija i čeka nešto, a ti hoćeš da moraš da napraviš neku situaciju da bi dao taj da gol. Da izigraš, da napraviš nešto. I onda je to stvarno otežavajuća okolnost ako se malo dublje uđe u to i nije slučajno da se na nekom ozbiljnijem nivou potencira to da je kvalitet terena nešto što te dovodi u situaciju da možda igraš određeni rang takmičenja ili ne možeš, ili imaš dimenzije ili nemaš, ili je to propisano i to je tako. Je sad borit ćemo se, moramo se boriti, moramo znati istrajati, tu smo u toj ligi i baš je to negde motiv da se ne vraćaš više i da ti ne doživljavaš to kroz karijeru, nego da odeš da igraš večernju utakmicu u Milanovcu ili u ne znam gde ili tamo u ovome i da uživaš u fudbalu i da to što znaš i možeš pokažeš i prikažeš, da budeš praćen od medija, da Arena Sport pokriva te tvoje utakmice, da cijela Srbija zna za svakog tog igrača, odnosno fudbalska Srbija, u tom smislu pričam, i to mora bude motiviš, znači da što ranije što pre. Njihova cena i jeste i normalno to jedno drugo vuče i da budeš na oku svima i da možeš da odeš dalje. Su razumeli tvoji igrači šta valja činiti na proleće? Su razumeli da je teret veliki i da moraju da budu baš možda psihološki jači? Sad ovako generalno kad pogledaš. Mi razgovaramo nedelja i večer, iznenadio sam, ja sam planirao da razgovor uradimo sutra, međutim putuješ rano. Danas ste imali taj zajednički ručak. Šta si im rekao i šta dalje? Ništa im nisam rekao specijalno, nego ono što se obično kaže u takvim stvarima, protokolarno, ono što kažu predsjednik kluba i ja, kratko, jasno, zahvalili na onome svemu što su napravili, na saradnji koju smo do sad imali i zakazali početak priprema, rekli im otprilike šta i kako, šta bi trebalo da naprave u nekom prelaznom periodu i to je bilo kratko neko obraćanje, nismo ulazili stvarno u detalje i rekao sam im i to stvarno, ne mislim, nego velika mi je želja da se u što većem broju ova ekipa zadrži na okupu i da svi oni momci maltene koji su danas bili tamo da se opet na početku priprema nađemo i vidimo ovdje, da ostanu članovi Radničkog i mislim da bi to bila velika stvar i za ovaj klub i za ekipu i za sve nas da imam ove igrače na okupu uz normalno neka povećanja koje su neophodne, koje će stići, siguran sam, napravimo bolju konkurenciju, jaču, da imamo još više igrača na raspolaganju i da i da oni dođu spremni, željni i voljni da rade dobro i da ono što si malo pre napomenuo, psihološku tu neku barijeru možda tog gostujućeg terena i shvate da nam je svaka utakmica velika i maltene svaka utakmica na proleće final. Pripreme počinju kada? 21. januara. Sad, ti si imao problem, uslovno problem, neću da sad o tim momcima govorimo negativno, pravila su takva, bonus igrači, pretpostavljam da će tu malo tražiti neka rešenja i onako neobavezno kada smo razgovarali, konstatovali smo da na svakoj poziciji možda ne bi bilo loše da dođe još po jedan fudbaler i naravno možda golman. Izvini što ja govorim umjesto tebe. Pa, da je na svakoj poziciji, svakoj liniji tima, možda. Ma na to mislim. Da, da, da. Da, na svakoj liniji tima. Svakoj liniji tima, jeste. Da. Pa, ostali smo u momentu kada je Nikolić to napustio sa dva centralna beka, tu će sigurno jedan igrač morati da dođe da bi se napravili konkurencije, da bi se u slučaju nekih nepredviđenih stvari napravila, imali igrača koji u rotaciji normalno. Mnogo će zavisiti od odlazaka igrača. Mislim da, nadam se, stvarno se nadam i stvarno potenciram to da će ova grupa momaka ostati. Sad ne možemo nekog zadržati na silu i ne možemo nekome uskratiti. Prvo, dva, tri igrače su samo pod ugovorom s Radničkim i to je to. I sad ne možemo nekog koji, nemamo nikakvu mogućnost da ga zadržimo ako on stvarno nađe bolji klub ili ako ima ponudu iz inostranstva, ne bi bilo ni korektno, a i ne možemo ni papirološki pravno. Tako da
uz neki dogovor, uz neko pronalaženje najboljeg rešenja, nadam se da ću ih imati, maltene kažem, sve na okupu. E sad, ukoliko neko od ovih nama bitnih igrača koji su izneli ovu priču do sada napusti klub, onda ćemo sigurno tražiti rešenje. Mi smo im dali neki, nadam se, razuman rok da ne bi dolazili u situaciju da tamo negdje na pola priprema ili pola prelaznog roka ili na kraju neko ode i to bi bilo jako nekorektno, teško bi uspeli da nadomestimo to. Tako da se nadam da ćemo stvarno jednu dobru komunikaciju, a prisutna je, uspeti te momke da zadržimo ili da ćemo barem na vreme imati informaciju da oni neće biti tu pa da možemo da reagujemo u odnosu na to, ali da će doći, nadam se, bar po jedan igrač bez obzira na to u sve tri linije tima, siguran sam da hoće. Ono što je sigurno izvesno, to je da će Aca Stojković ponovo na Island tamo u aprilu, a Boga mi dosta je uneo značajnog, tako da imaćeš ga ne puna dva meseca. Ne, neću ga imati ni 15 dana, mi krećemo 10. marta pripreme, to je ovo prvenstvo sad. Što ću ga imati dva meseca, meni ne znači mnogo u delu pripremnog perioda kada ga neću imati za takmičenje. Jer sad bitan je nama jako taj ulazak i sad treba videti, a moramo nadomestiti njegov odlazak. Jer ne bi bilo ozbiljno da ostajemo s jednim napadačem ili da Aca odigra to koliko može odigrati do aprila, 3-4 kola. Nama je bitan taj ulazak, imamo mi tu i derbi s Jagodinom odmah s početka i derbi s ovim i jako je bitno kako ćemo... Trstenik prvo. Da, nezgodno prvo gostovanje odmah, tako da nama je jako bitno kako ćemo ući u to takmičenje, jer 4-5 kola u kom je, nažalost, Radnički zaostao u prvom delu, sad opet može se desiti da napravimo, što u toj seriji kažu, break, pa da vratimo tih prvih 4-5 kola tu prednost koju su ovi napravili. Tako da, vidjet ćemo sa njim kad je taj datum, šta je kako, ali generalno sigurno da ćemo tražiti napadače, tražiti igrača koji će nadomestiti njegov odlazak. Dobro, Marko, ja ti želim srećan put, ti ideš porodici u Budvu, želim ti srećan put, s obzirom da ćeš voziti da sve bude u redu. Čućemo se, naravno, bit ćemo u kontaktu kad bude nečeg interesantnog, napravit ćemo i uključenje i vidimo se tamo iduće godine. Hvala.